stvorila najlepša zora koju se u životu sačekao, dočekao. Gde? S kim? Najlepša zora? Pa ja, najlepše mi je... Juče sam imao jedno... Juče? Najlepše jutro do sada u životu. Ajde. Vidiš, nisam znao da će me ovo pitati. Ajde. Nina se probudila u 5, pola 6, tako. Znači, krenula je već lagano da sviće. I Jela mi se žali već ovih dana da nešto je počelo tako rano da se budi. Ja kažem, to ću ja da preuzmem tu situaciju. Jel, kad ti je u drugi krevet, ja ću sad ovo. I taman onako da budem grub, shvatim da... Mislim, ne radi ona to namerno, ona i s nas se probudila, možda nam se i obradovala tako što nas vidi u sred noći. I uzmem svoje dete u naručje i krenem da je ljuljam i kažem, znaš, kad si bila beba, ti se budila ovako rano, ti si sad velika, mislim, ti ćeš, mačko, da spavaš do 10 sati, ajde, lepo sad tata da te uspava, vidiš kako te lepo ljuljam. I Nina kaže, ja sam sada mala, mene tata ljulja, a ja kad budem velika, tata će biti mali, ja ću njega da ljuljam i da ga čuvam. Kakva istina. Istina. Eto, ovo je kraj. To je moje najlepše jutro. Neću još ništa da te pitam.